večeras interesantna izložba Kreativnost na delu i osoba koje, da kažemo, nisu iz redovne populacije. Da. Šta će Piroćanci moći da vide u narednom periodu i eto, šta poručuju ove slike? Pa, ono što, na što smo se mi bazirali, to je ono, mi želimo da pokažemo šta u stvari ta deca mogu. A ne, da ne ispadne ono, pa oni su invalidi, oni su autistični, oni ne mogu, ne. Često znam da kažem, njima ništa ne fali, oni samo imaju autizam. Znači, njima treba možda malo više vremena, treba im možda malo više pažnje, oni vole mir, tišinu i upravo je slikarstvo i art terapija jedan deo toga gde se oni mogu naći, znači gde se mogu iskazati. Oni jednostavno ne udu u svoj svet, ali mir, tišina i ljubav koju oni pružaju i našoj slikarki Maji i onome što su pokazali kroz sve ove slike, to je jednostavno neverovatno, jako je zanimljivo i lepo gledati kako oni to rade, a sama izložba ima naziv Govorinke slikom, znači to je jedan vid komunikacije između nas i naše dece. Kako publika reaguje na ovakve izložbe i na ova dela, pretpostavljam, ovde niste prvi put, odnosno ne izlažete, ne predstavljate se publici ovim delima po prvi put? Ne predstavljamo se prvi put. 2014. izlagali smo u Novom Sadu u galeriji Rajka Mamuzića. Izložba je bila jako posećena, bila je uvrštena čak i u turu destinacije turista koji dolaze iz inostranstva i posećivali su to, imali su jako lepe utiske. Tu prvu izložbu posetio je i direktor Novosadske opere i video je, oduševio se radovima te dece. U pripremi je bila opera Ljubavni napitak Donizetijeva i tom prilikom je on zatražio dozvolu da se projekcija radova naše dece bude scenska pozadina prilikom premijere i odigravanja te opere. 2016. smo također izlagali u galeriji Rajka Mamuzića, učestvujemo na bazaru mentalnog zdravlja, tamo smo isto izlagali tokom Dečije nedelje i likovna kolonija se odigravala u Banji Vrdnik i tamo smo isto izlagali naše slike. Ljudi ostaju bez teksta. I ono ima jedan jako lep komentar jednog čoveka koji je poslao, ne poznajemo ga, posetio je izložbu i dobili smo mail, kaže, iz galerije sam izašao kao potpuno drugi, ali bolji čovek. Ja mislim da je to nešto što može možda biti poruka svima.